Pravit ćemo hladnu salatu, zato nam je potrebno testo koje smo ubarili. Zatim majonez, kiseli krastavčići, pavlaka, trapist, feta sir, parizer i kuvana jaja izrendana. To ćemo sve izmešati i dobit ćemo salatu. Parizer možete iseći na kockice kako više volite, ili izrendati ili iseckati. Sad ćemo još jaja dodati.